zadnje poredke. Ja. I ja namjerno bacim bubicu, jednu, drugu, treću, ja. Druže, i on se upe. Ja. Da. I on kao, mamo, miš ti srce, kaže, ne smije više sedim, tako da bi rekla, to vidiš, dovoljno 10 minuta, ja ti pucim. 10 minuta, ja ti pucim prstima i ti potom. Kažem meni kao, pa da, neka za par dana ne može, ono što druga može za par minuta. Opa, ba, do.